I veliki pozdrav svima ljudi, Kimi sa vama ovdje, dobrodošli na moj kanal, ljudi, dobrodošli u novi klip na mome kanalu. Ljudi, u današnjem klipu radimo drugu epizodu top 3 mojih najvećih blamova. Ja sam mozgao, brate, koji da izdvojim, da bude ono najzanimljiviji. Tu sam našao neke slične, kao što sam rekao, blamiram se non stop, brate, i može mi se, što da ne, ček da. Pišite mi dole u komentarima šta su vam curice kupile za 8. mart, meni moja najbolja bila kupila ovo i još puno nekih drugih stvarčica, kao što vidite, evo smo mi i volim je najviše sve to. Znači, u današnjem klipu radimo mojih top 3 najvećih blamova u životu. Ne znam odakle bi mogli, da li sam vam pričao kad sam promašio ušionicu? Znači, prvi najveći blam, blamčina se je dogodila pre možda nekih nedelju dana. I to je možda i najveći blam, brate. Sjedio ja s mojim drugarima, pa to je bilo subota, tačno pre nedelju dana, yeah! Malo manje od nedelju dana. Znači, sjedio ja s mojim drugarima na pumpi, bilo 2-3 sat noću, nemam pojma, ujutru, kako god hoćete. Bilo je kasno, baš dosta. Mi smo tako blejali i jedan lik mi uzeo telefon. To je moj drug. On će se pronaći, naravno. Uzeo mi telefon, znači ovaj blam će kreativno kratko, brate. Uzeo mi telefon, ja kad sam krenuo ovako, kako on bio preko puta stola, a taj sto je bio ovako okrugao, mali okrugao stočić, evo ovako. I brate nešto dole non sam se klimao, ali nije mogo normalno da stoji. I ja kako sam uzeo mi je telefon, ja kako sam krenuo ovako po telefon, evo ovo je sto ovdje, ne znam da čekaj se ne. Ovo je sto ovdje, ja kako sam krenuo, ja sam ga ovako sto, ovako grudima, brate, grudnim košem sam udario sto. Kako se znači na stolu su bili kafa i Coca-Cola, moja kafa i njegova Coca-Cola. I kafa i Coca-Cola je bila dole, a samo što nam je konobarica donala, tako da slomila se, ne, šolja se je slomila, a flaša se nije slomila, flaša je pala njemu ovdje, brate, u noge je flaša pala njemu, tako da nije se slomila, sam ga zato prosipao, znači bože. Šolju, mislim da smo platili 200 dinara šolju, 100 dinara kafu i 150-140 dinara sop, tako da u gubitku smo 200 dinara, pošto nismo pili, poslije smo ponovo poručili, tako da bam, to je bio moj, znači, jedan od žešćih blamova, pumpa je bila prepuna, brate, subota je bila, znači, svi posle grad onako ili tako nešto, znači, bila je uglavnom prepuna pumpa, uglavnom ja sam se obolio. Znači, moj drugi najveći blam se je dogodilo pre godinu dana. Naime, bio sam ja na odmor. Nikad inače mi muškarci iz našeg odjeljenja ne idemo svi zajedno, znači idemo po grupicama, idemo normalno ko gde hoće. Tad se je bilo pogodilo, nemam pojma ni ja zašto. Mi, koliko smo bili 15-20 iz našeg muškarca iz odjeljenja, bili smo na praksi, svi da idemo u supermarket. Tamo blizu naše škole, na 2-3 minuta blizu naše škole. Bilo je sprdancija, znaš, više smo, pravimo show po ulicama jer nam se može, razumijete vi to dao, šišao sam se, jebi ga jer mi se može. Znači, bila je sprdancija. Sve dok nismo ušli u taj supermarket. Od samog početka kako smo ušli, ja sam primetio da je obezbeđenje, jedan lik iz obezbeđenja šta god, čuvar, nemam pojma ni ja. Znači, iste sekunde je krenulo za nama. I bukvalno, gdje smo išli mi, išao i on. U jednom trenutku, nama se svima učinilo da on više ne ide iza nas, znači fuck, nismo ništa ni htjeli da ukrademo. I u jednom trenutku, sa druge strane, Rafa, police, nalazimo, brate, bombone, ali gumene one bombone, veliku kesu, već otvorene, znači neki debil pre nas došao, otvorio, uzeo, taj je ispao lik, otišao, mi debili naravno, eto, ajde šta, boli nas kurac, za džabe je, i tako je sve, znači svako ko prođe, uzeli si jednu, dve gumene bombone, ja sam jednu gumenu bombonu uzeo i otišao sam da si kupim nešto za mene, brate, da ručam, oni likovi kako niko od njih nije imao novac, samo ja i još 2-3 drugara smo imali novac, mi smo se odvojili
mi smo se odvojili, to jest nije moj najveći blam, više i njihov, ali jebi ga. Ali oni su tu nastavili da uzimaju. I u jednom trenutku, jedan mili kako je stao, znaš onako kulijana, brate, uvijek, kako je polako uzeo i polako se stavio ono u usta. S druge strane, trči obezbeđenje, brate, trči obezbeđenje i više onako, stani, stani! Brate, ko da smo, nemam pojma, ni ja u kranu, nemam pojma, nemam ne jednu donaj kesu gumenih bombona, brate. Znači, ovi likovi koliko su bili 10-15, znači svi, ali svi do jednog su se razbežali. Ja, brate, znaš kako sam se izvukao, to je najpametnija situacija. Ja sam se izvukao, znači okrenuo sam glavu na drugu stranu, bukvalno kulijana, kao da se ni ne znam s njima, ja i još mojih dva drugara, kao da se ni ne znamo s njima, kao nešto smo kupovali, oni razbežali se, mesar je krenuo, mesar koji ono tamo radi na rafu za meso i za to, je krenuo za njim ovo iz obezbeđenja, oni su svi trčali, znači niko ne je znao gde, brate, ide, gde tera, razumete vi to? I na kraju, znači ja sam njih svi izgubio iz vide, mislio sam oni otišli su, znaš, i u jednom trenutku dolazim na kasu da platim svoj, ja mislim da stavio uzeo čips ili neki sandvič, nemam pojma, uglavnom uvijek skoro uzimam smoke ili čips. Ja sam otišao to da platim, a ono, brate, njih 15-ak njih na kasu, pored njih neka žena koja ih gleda, jedan lik iz obezbeđenja i taj mesar. Pretrešaju, brate, svi su ono skinuli jakne, stavili na kasu, ta kasa je bila blokirana, kao da su, znači, oni su jadno, oni su ladno mislili da su oni došli, brate, ne da uzmu to, nego su već svi napunili džepove, razumete, i da se izađu, boli ih kurac, znači vidi grupica i tako to, oni su to mislili pa su ih sve pretresli, znači svako ko je prošao im se smejao i ja, brate, umro sam od smeha, oni pocrveneli svi, znači evo sada, svi će se pronaći koji gledaju ovaj klip, znači. I treći moj blam se je dogodilo, znači, subota. Što je to subotom, brate? Ne, subota je bila. Ja i moj drug Nemanja, već sam snimao s njim klip, znači ko nije, link je u deskripciji, ovo možete da pogledate taj klip. Išli smo u grad, znači ono sve full košuljica, znači idemo šak se krvata, ne? Ali košuljica sve smo se full skockali i bila je, pa to je bilo da krajem, pa to je bilo malo pred Novu godinu, znam nešto je bilo neka novogodišnja euforija i tako to. Bilo je malo pred Novu godinu, sneg je padao, puno šetaš ono pred Novu godinu, full sve, ljudi izašli da prošetaju, nije bilo mnogo hladno, ali je bio sneg i led, brate. To nikad neću zaboraviti, puno šetalište. I pred punim šetalištem ja ladno se okliznem i padnem dole. Aj što ja padnem dole, brate. Nego ja, znači ja padnem dole na dupe i samo sam stao ovako i smijem se. Nemanja Beč, to je moj drug, me gleda, Beč nije grad nego je Beč nadimak. Znači pisali ste mi to u komentarima, Beč je nadimak, postoji Beč grad, ali mislim njega zovemo Beč po nadimku. Znači to je, kad kažem Beč, to je nadimak. Aj što sam ja pao, ja sam tamo nosio patike, nisam ni čizme nosio, patike se klizaju na keca, brate. Aj što sam ja pao, i Beč onako smeje se, on debilo mi pruži ruku, ja kako ustajem i kako se, ovako, čekaj sam. Ja kako ovako ustajem i ovako neku pozu i ja ne prestajem da se smijem, ako mi verujete ne prestajem da se smijem kao ono da bi se izvukao, brate, naš bol me kura što sam pao, smeh je bitan. Kako se opet kliznem, opet padnem dole, ali ovaj put sam pao, brate, ovako na stomak jer je bilo previše klizao. To je bilo ovako. Ja kao ustajem ovako i desna noga mi klizne i padne, brate, samo mu objašnjavam ko neki debil, ali da, tako je bilo, ko hoće da veruje, nek veruje, ko neće ne mora, ja znam da sam se obrukao i da sam bio crven. Crven sam bio kao ovdje, brate, evo, kao ovdje, tako mi je rekao Nemanja. Tako da ono, shit, brate, znači, to me može i najveći blam, svi su mi se smejali, brate. Jedna baba me pitala čak, on ispala fair, brate, a ovi mlađi svi su se smejali. Koji jebe, pušite kurac, bre. Jedna baba me pitala čak, sinko, jel si dobro, i ja kako ustajem pa opet padnem, ona baba mislim sam mrtav pijan, razumijete? A ne, brate, nego led, jebeni led i zato mrzim led. I sutra nam sam malo otišao kupio čizme, brate, ja ne vi to ili ne, sutra nam sam malo otišao kupio čizme. I u ovom klipu pozdrav ide za Ante Penović, znači link njegovog kanala imate u deskripciji, tako da
ima nešto 2500 subscribera, još malo hvala do 3000, tako da obavezno ovajte dole, subajte ga. Jovan Jordanov, Miloš Tošić i Anđela Pavlović. Znači, ako i ti želiš pozdrav, trebao si da ogledaš ovaj klip do kraja, napiši u komentaru pozdrav 9 i u sljedećem klipu dobijaš veliki pozdrav. Mi se vidimo u sljedećeg klipa, a do tada želim vam veliki pozdrav, čao!